Kompanija Peugeot odustala je od sponzorstva Novaka Đokovića, objavio je prvi britanski ekspres. Informaciju je nedugo potom potvrdio Carlo Tavares, generalni direktor francuske kompanije. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Tačno je, nećemo nastaviti saradnju sa Đokovićem, poručio je Tavares, a prenosi El Espanyol. Iako nije navedeno, potpuno je očito da su razlog za to sva dešavanja oko vakcinacije, Australije i svega ostalog što nema veze sa teniskim terenom. Malo čudi sada ta odluka jer se sve počelo smirivati i Novak će vrlo izvesno učestvovati na turnirima koji slede. Peugeot je jedan od glavnih Novakovih sponzora od 2014. godine. Prvobitno su rekli da nemaju nameru da raskidaju saradnju sa Đokovićem, ali očito su promenili plan. Kako navode španski mediji, kompanija Peugeot ostaje u svetu tenisa i nastavit će da sponzoriše pojedine turnire i igrače. Podsećamo i na izjavu neimenovanog predstavnika kompanije Peugeot za agenciju Reuters od pre samo dve nedelje. Očekujemo da će se naš brend naći na majici gospodina Đokovića u Dubaju. Očito su pažljivo birali reči i spremali ovo što je sada saopšteno.